Sumnjam ja tiho daš isto, zato kad nisi 20 puta otkud si dobio čisto sumnjam daš sad to od nas. Ano Arso, što je rekao, šta je on rekao, stvari je rekao da vas dvojicu. Pa ja, volim. Pa to! Pa ja, jel Pa to sam ja sad tek ono! skontala, jel? Pa ufatila! Jeste se! Pa kako ste sad skontala? Možda je mozak malo slabiji radi, nego baš ne znam. Znam, ono hoće i tebi rekao, a ja ovdje ne upadem, spendrlu! Ja bi rekao, ljudi rekli četiri. On bi rekao, ti se pališ ko golub dizel na bjelašnici. To bi on vama rekao, a mi tebi nikad si bio. Merkwürdig. Seit ich in Sarajevo bin, suche ich Walter und finde ihn nicht. Das ist Sarajevo. Wo ich gehen muss, weiß ich, wer er ist. Sie wissen, wer Walter ist? Sagen Sie mir sofort seinen Namen. Scheiße, wer ist schon drin drin? Ich werde ihn Ihnen zeigen. Ja, ich bin schon drin. Wir müssen jetzt Sehen Sie gucken, diese wohin Stadt? das Auto geht. Ah, jetzt nicht. Wir müssen Das ist Walter. da die Grad sind. Was ist das hier? Jedno mjesto za mene. Htio bi samo malo sjesti kraj tebe. Htio bi samo malo da te gledam. Samo malo, samo malo. A ti mi uvijek okreneš leđa, a to me vrijeđa. Ne može to tako. Ne može to tako, ne može to tako, jer srcu nije lako. Baš tebe briga što mi srce igra i igra i skače, lupa mi sve jače. Ne može to tako, ne može to tako, ne može to tako. Jer sve u meni kori. I duša i tijelo, pjatnje moje bijelo. I duša i tijelo, pjatnje moje bijelo. Za mene. Htio bi samo malo sjesti kraj tebe. Htio bi samo malo da te gledam. Samo malo, samo malo. A ti mi uvijek okreneš leđa, a to me vrijeđa. Ne može to tako. Ne može to tako, ne može to tako, jer srcu nije lako. A baš tebe briga što mi srce igra i igra i skače, lupa mi sve jače. Ne može to tako, ne može to tako, ne može to tako. Jer sve u meni kori. Alma, da li imate video? Ali Adine nema, Adina nije u kadru jer ona bježi tamo. Daniela?
Tu je Danijela je glavna, ona je se šminkala sad, spremna da bude glavna.